Dobar dan, poštovani gledalci, moje ime je Dušan Aničić, a vi gledate najnovije izdanje Nauke i misterija Balkan, produkcije Balkan Info. Dozvolite da vam predstavim prvi put na internet nebu profesionalnog astrologa, regresologa, učitelja, pedagoga, ženu koja je spoznala svoje duhovne vodiče već sa 5 godina, od kojih je jednog čak i videla, i to ni manje ni više nego čuvenog indijskog svetskog poznatog gurua Sai Babu. Gospođo Jasna, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i dobar dan gledaocima i hvala na pozivu i hvala na ovoj prilici da ispričam moju priču. Hvala i vama i zaista vam želim jednu toplu dobrodošlicu na naš kanal, zato što ste vi prvi put ovde kod nas i hvala vam što ste nam ukazali čast da dođete. Nadam se da će gledalci imati prilike da svašta čuju, ali i nauče od vas. Mi ćemo pričati o raznim temama, pre svega astrološkim, kasnije dodirnut ćemo se naravno energetske astrologije, dešavanja trenutno na nebu, pričat ćemo malo i o vremenskim linijama, o karmi koju smo poneli u ovaj život i u mnogim drugim interesantnim temama. Pa za početak, Jasna, da počnemo od ovih pomračenja koja su se desila 30. aprila, u pitanju je pomračenje sunca, a sada 16. maja imamo i pomračenje meseca u Škorpionu. Svaki put kada govorimo o pomračenjima, uvek ljudi imaju nekakve loše impresije, strahove, plaše se. Kažite nam, da li oni imaju realnog opravdanja za taj strah? Što se tiče straha, nema realnog opravdanja, pošto mnogo čitamo po internetu i uglavnom u tom kontekstu se i prikazuju pomračenja. Najbolje je razmišljati o tome kao o prilici. Znači, mi s tim pomračenjima zapravo dobijamo priliku da sve ono što je negde bilo pohranjeno, odbačeno, neprihvaćeno ili neintegrisano, zapravo u tom trenutku izroni na svetlost dana i mi možemo sa tim materijalom da radimo, odnosno da ga prihvatimo. I to ja uglavnom objašnjavam kao priliku. Ovo pomračenje koje je bilo u znaku bika na 10. stepenu je donelo interesantne situacije koje su mi prijavljivali. Većini ljudi se spavalo, imali su potrebu da miruju, da ne pričaju mnogo, da se ne druže, da ne izlaze. I uglavnom sve ono što bik nosi, mi u stvari sagledavamo kroz škorpiona, kroz ono što je nasuprot. Kao što imamo svest i podsvest, u astrologiji to tako izgleda da je sadržaj svesti u znaku gde se dešava pomračenje, znači u biku. Bik je inače planeta Zemlja. I sad kad pogledamo da je sve ono podsvesno, odnosno ono potisnuto zapravo u škorpionu i polako izlazi van. Prilika da radimo sa svim tim emocijama pre svega, jer škorpion je duboko emotivan, da porušimo sve staro i da krenemo sa svim novim stvarima, one koje priželjkujemo. Ovo pomračenje meseca koje će se sad desiti 16. maja doneće istu priliku, s tim da je razlika u tome, pomračenje sunca više deluje ipak na mušku populaciju, jer je to yang, jaka energija, muška energija, a pomračenje meseca će dotaći više ženski deo populacije na planeti, ali interesantno da sva pomračenja, znači i ona druga koja ćemo imati isto sunca i meseca, na toj osi bika i škorpiona će zapravo biti prilika i da se na svetskom nivou mnoge stvari pročiste i isfiltriraju. Znači, mi imamo na ličnom planu priču, a ta priča je da radi svako na sebi i da je ovo izuzetna prilika da recimo radimo opraštanja, zahvalnosti, spoznaje, samo spoznaje, i da popravimo ono što izroni i što vidimo da nije baš dobro, nije dobro za nas. A na svetskom, odnosno na globalnom nivou, pošto je i Uran prisutan u biku, znači možemo očekivati promene, ali ja uvek gledam to kao promene na bolje. Jer promene su uvek donele nešto drugačije, a uvek se ispostavilo da idemo napred, da idemo u neki progres.
Što se tiče škorpiona, mjesec se ne osjeća dobro u škorpionu, on je tu u padu i sigurno će izvući neke stvari koje treba osvetliti tom novom svetlošću, ljubavlju i novim saznanjima. Tako isto na svjetskom nivou, vjerovatno će se mnogo toga ove godine profiltrirati, pročistiti i dobit ćemo neka nova saznanja za budućnost. Samim tim što je škorpion vrlo spiritualan, odnosno polje smrti kao što smatramo, a to je najspiritualniji čin koji čovjek proživi, odnosno kad pređe u drugu dimenziju, tako će ove godine biti mnogo promjena, mnogo buđenja i mnogo tih transformacija na bolje. I za nas i za planetu. Rekli ste da će pomračenje mjeseca dosta uticati pre svega na žensku populaciju, međutim mjesec reprezentuje i dušu i emocije i odnose majkom. Kažite mi kako će se to odraziti na stanovništvo prateći tu simboliku? Što se tiče te simbolike majčinstva, ja vjerujem da će ove godine biti upravo mnogo spoznaja na tom nivou, da će se ljudi okrenuti ljubavi, okrenut će se tim novim divnim stvarima upravo zbog toga jer će doći u situaciju i već smo u situaciji da spoznamo mnogo loših stvari. One će nas otrezniti i ovo je zapravo prilika upravo da doživimo tu promjenu u odnosu prema svojim roditeljima, u odnosu prema svojoj deci. Ja sam konkretno majka ove dve odrasle mlade žene i primećujem već sad, pošto pomračenje traje 28 dana, odnosno jedan ciklus mjesečev, nije to samo, taj dan je vrhunac i taj dan se možda osjeti najjača energija, ali mi zapravo smo već pod dejstvom te energije i doći će do promjena u odnosima, do poboljšanja odnosa. U svakom slučaju je to prilika za razgovore, za komunikaciju, za opraštanje i za neke buduće dogovore. S obzirom na to da su i mjesečevi čvorovi trenutno baš u pomenutom biku i škorpiji, što to znači za čovečanstvo? Pa to je taj karmički deo koji ste pomenuli. Pročišćenje na svim nivoima. Kad izađemo iz tih, posljednje pomračenje, mislim 8. novembra da će se desiti, kad izađemo iz tih pomračenja, mi ćemo u stvari biti transformisani. Ona će nas promijeniti, u tom pogledu nam pomažu i energije koje dolaze kroz te čvorove, odnosno kroz karmu. Malo prepomenutu karmičku priču, s tim da to nije nikakva kazna, to je u stvari samo mogućnost da napravimo iskorak, odnosno da napravimo tu značajnu promjenu. U ovom slučaju se odnosi na planetu, znači karma je zapravo kolektivna. I škorpion kojim vlada Pluton zapravo ide u suštinu, ide do same dubine, odnosno suštine, da bismo shvatili šta to treba promijeniti. Jer kad kažemo treba promjena, jako je bitno da znamo šta menjamo i kako to menjamo. Znači, ne mora da bude ni rata, ni nekakve kataklizme. Čovječanstvo može mirnim, finim, lepim putem, da tako kažem, da doživi tu promjenu. Tako je, međutim, nekim strukturama vjerovatno više odgovara da to bude malo, da bude rat uključen. Dobro, to se trenutno i dešava na planeti, ali što se toga tiče, i to je vid pročišćenja, i to je vid osvješćivanja ljudi, tako da i uvek je bilo tih ratova, znači dok čovjek ne napravi taj značajan skok, a sve više ljudi se budi, i to će jednom u nekoj našoj budućnosti prestati. Znači, nećemo više imati potrebu ili nećemo imati ni želju, ni mogućnost da se bavimo time, na neki drugi način ćemo raditi te promjene, odnosno spoznavanje sebe i života uopšte. Pored tih promjena imamo od 10. maja do 3. juna ove godine drugu retrogradnog Merkura. U biku, čini mi se,
I s obzirom da se svi ljudi plaše kada se spomene retrogradni Merkur, sad će se desiti saobraćajne nesreće, sad će se desiti neki loši ugovori, ljudi će se više svađati i tako dalje. Kako vi opisujete ovaj period koji nam sledi? Opisujem tako kao mogućnost za komunikaciju. Pre svega Merkur gledam kao planetu načina razmišljanja i dobre komunikacije. I uvek govorim ljudima da je to prilika da kroz tu energiju iskomuniciraju i sa sobom i sa drugima. Pošto je meni inače retrogradni Merkur u natalnoj karti, ja to redovno pratim i pratim tu energiju jer ja sam tad u svojoj energiji, da kažem, baš poneta tim krilima retrogradnog Merkura, a što se tiče onih koji imaju direktan, njih je mnogo, mnogo više nego nas sa retrogradnim Merkurom, oni imaju period gde njihova logika, na primjer, dolazi u znak pitanja, neka preispitivanja, jer sve ono što oni znaju i što inače funkcioniše na jedan određeni način u ovim danima retrogradnog Merkura dolazi na preispitivanje. I u stvari svi mi imamo priliku da se preispitamo i da poboljšamo taj svoj način komunikacije. Uvek kažem, pazite šta potpisujete, pazite šta obećavate, pazite kako se odnosite prema sebi kad se vidite u ogledalu, poželeti nešto lepo je najbolji način komunikacije sa sobom u tim trenucima. Tako da eto, to je neka preporuka, a inače je to energija gde treba biti oprezan u saobraćaju, oprezan u tim nekim situacijama da se nađemo, na primjer, na izazovnim mestima u nekim trenucima, pa koliko možemo da se klonimo ili sklonimo i čuvamo svoju energiju dok to ne prođe. Za one koji su direktni, a meni je svake godine kako to pratim, meni je u stvari vrlo interesantno koliko uvida i koliko neobičnih situacija i nekakvih spiritualnih dešavanja i promjena u načinu razmišljanja doživim baš kad je retrogradni Merkur. Kada smo kod komunikacije, vi imate jednu veoma interesantnu priču da podelite sa javnošću. Dakle, u pitanju je vaš kontakt sa, naravno, spiritualni kontakt, ne fizički, sa indijskim gurom Sai Babom, za koga tvrdite da je jedan od vaših vodiča duhovnih. Da li možete sa našim gledaocima da podelite to iskustvo i tu priču? Da, priča je vrlo interesantna. Nakon njegovog rođendana pevali smo bađane, bila je tu velika grupa mojih prijatelja. Ja sam došla kući u toj nekoj euforiji, u toj energiji i toliko sam snažno poželela tad prvi put u životu na taj način da ga susretnem, odnosno da odem u Indiju. Inače sam ja od detinjstva, znači od tih pomenutih 5 godina, odnosno od 4. godine, tu već kad kreću moja sećanja, odnosno dosežu do tad, razmišljala o Indiri Gandhi i ona je meni bila nekakav idol i Indija uopšte kao država. Ali tad u tom trenutku sam ja legla u krevet sa tom snažnom željom da odem u Indiju i odlukom zapravo da to bude tako. I uradila sam povezivanje sa njim i molitvu u stvari da mi pomogne i omogući da dođem u Indiju, da mu se poklonim. I u tom trenutku ja čujem u svojoj glavi glas koji kaže, pa ne moraš ti da dolaziš i da trošiš toliki novac i sve, doći ću ja. Naravno, meni je to bilo smešno. Nisam obratila pažnju, međutim, šta se desilo? Ja sam istovremeno počela da dobijam informacije i počela sam da dobijam program koji treba da radim, jer u tom trenutku ja sam pitala kako da nađem novac da dođem do Indije. I tad sam dobila radionice koje radim i dan danas, dobila sam baš u rukopisu, imam sve kako sam tad zabeležila jutro posle buđenja. Posle tog susreta, prvi put sam tad recimo saznala da ljudi mogu biti zavisnici od adrenalina. To mi je bilo neobično i neko moje prvo susretanje sa tom idejom. I on mi je pomogao da mi razjasni, dao mi instrukcije, ja sam to sve sutradan ujutro kad sam ustala lepo zapisala. Ali poenta nije u svemu tome,
nego u reakciji koju sam osjetila kad su moje ćerke, koje su bile osnovna škola, tad ušle u prostoriju gdje sam ja pravila te beleške i pitale mama, a onako se gurkaju i smeškaju i kaže mama, a kakav je ono smiješni čikica noćas hodao po našem stanu? I ja pogledam u njih, rekao, kakav smiješni čikica? Pa kaže, neki čupavi u narandžastoj haljini. Otkud čikica u haljini? Ja odem po sliku Saji babe i pokažem, pa da, kaže, taj je bio. Jer ja sam mislila da je to negde na mentalnom nivou. Znači da to niko drugi nije ni osjetio ni video. Međutim, eto, u mnogim takvim sličnim situacijama ja sam uvek imala nekog pored mene da mi pokaže da je to zapravo stvarno. I eto, i do danas ja zapravo radim te radionice i pričam te priče, jer mi je on, pre svega, on dao zadatak da komuniciram sa ljudima, da ih podučavam ono što ja znam i što sam ja prošla. Na osnovu mog iskustva i saznanja koja imam. Naravno, ovdje moramo naglasiti i to da su vaša deca tada imala 4-5 godine, ali tako, bila su baš mala. Niži razredi osnovne škole. Niži razredi osnovne škole, da. To govorim zato što sam negde pročitao da mala deca mogu da vide duhove, mogu da vide nefizička bića. Naravno, kasnije se ta sposobnost izgubi sa ulaskom... Odrastanjem, da. Jeste, odrastanju, uopšte ulaskom u sistem školovanja. Tako da bih samo to volio da naglasim da ste dobili potvrdu od dece koja, naravno, nisu znala. Ne, one nisu ništa znale, jer ja o Saji babi kod kuće nisam ni pričala, nisam ni čitala knjige njegove, niti bilo šta. Zato one nisu mogle da znaju uopšte to. Tim je verodostojnije, jel, to što su rekle. A sad, one su znale često da pitaju kakvu mrlju ja imam iznad glave, recimo, kad me boli glava ili tako nešto. Mogle su tako male, da prepoznaju, odnosno da vide neke stvari koje odrasli ljudi ne vide. Naravno, posle se to izgubilo, ne skroz, ali uglavnom mala deca to mogu. Da li vi imate još neke duhovne vodiče ili je Saji baba jedini? Nije jedini, imam mnogo vodiča, pre svega Arhanđel Uriel, i to je vrlo interesantna priča. Ja nisam u toj priči o anđelima, arhanđelima uopšte bila, međutim, moj otac je otišao u drugu dimenziju 2012. godine i nakon možda 6 mjeseci posle njegovog odlaska, jedno jutro sam se probudila, čula sam tatin glas u glavi koji mi je rekao, sine, kupila si jednu knjigu da pročitaš kad dođe vreme, e sad je vreme, a kad budeš čitala knjigu da znaš to sam ti ja. A knjiga je Sila za goluba i ja sam naravno odmah ustala, uzela knjigu i pročitala i u stvari shvatila i prihvatila i to vođstvo. Jer sam nekako, pa ja sam škorpion u podznaku, tako da imam malo tog otpora u sebi, da kažem da ne prihvatam sve i zaista ne prihvatam sve zdravo za gotovo. Ja sve istražujem i proučavam i želim da imam dokaze koliko god mogu. Tako kad sam pročitala tu knjigu, shvatila sam i da je to jedan od mojih vodiča, a prošle godine na obuci kod Sala Rakelija za isceljenje vremenskih linija dobila sam mogućnost da se spojim sa svim duhovnim učiteljima živim ili onim koji su u drugoj dimenziji, koji imaju šta da me pouče, odnosno od kojih mogu da primim određene informacije i vodstvo. Ja sam bila otvorena za sve, naravno opet je dominantno bilo Saji babino vodstvo i vodstvo Nikole Tesle. Možda još i značajnije, zbog toga što ja imam taj jak Teslin gen u sebi. Moja baba je iz porodice Tesline majke i tako da smo imali priliku da se povežem i ja sam se povezala sa svima sa kojima sam mogla. Dakle, rekli ste da je i Tesla jedan od vaših vodiča i da s njim, da vam nije samo vodič, već da ste sa njim i u krvnom srodstvu, jel tako, on je, njegova porodica je jedna od vaših predaka. Pa kažite mi kako izgleda taj kontakt, šta vam je Tesla poručio? Vrlo interesantne stvari, a pre svega mi je ukazao na to kako je on prošao kroz život.
i da su mnogi njegovi pronalasci i to što je on želeo da da svetu zapravo iskorišćeni na loš način, za neke loše svrhe. Kada sam to spoznala, ja sam odlučila da sve što ja radim i način kako radim i kako mogu pomoći ili posavetovati nekoga, ne može da se pretvori u nešto loše. Znači, to je bila najveća poduka što se toga tiče. A ja sam tragala zapravo za tim kako smo mi povezani. Meni je to bilo jako bitno, osim toga što su moji roditelji i rođaci pričali o tome. Ja sam njega pitala kako smo povezani i on mi je ovako saopštio da smo rođeni istog dana, 27. juna, s tim što je on 28. na Vidovdan kršteni. Ima njegova krštenica, ima njegov dokaz. E sad, menjanjem kalendara i svega toga zapravo je to i nebitno, ali u energetskom sistemu on ima kod. I znači naš kod je vrlo sličan, dan za danom. Šta to u stvari znači? Znači upravo sličnu energiju. Da ja mogu da iskoristim tu energiju koju je on imao i da mi može pomoći u mom radu i putu koji imam pred sobom i u mojoj misiji koja se također tiče savjetovanja i pomaganja na način kako ja to mogu. Tako da mi je mnogo značilo i kad, recimo, ima jedna vežba koju često praktikujem, a to da noću zamislim okrugli sto i da s njim razgovaram. Kao ovako sad u studiju što mi razgovaramo, ja razgovaram sa Teslom i pitam ga za najosnovnije stvari, za neke obične stvari ili neke stvari koje ne razumem dobro, neke stvari koje neko drugi ne može da reši nešto, pa onda ja postavim pitanje i dobijem odgovore. Tam je komunikacija izuzetno važna. Tako da sa njim, što se tiče vođstva, je zapravo na tom nivou rešavanja problema, sugestija, kako pomoći drugima, a da to nema loših efekata, jer u stvari meni je to prvenstveni cilj. Da nikoga ne programiram, da nikom ne sugerišem, da svakog pusti da se razvija onoliko i kako može, onim svojim tempom, a da mogu da vodim, da budem tu negde. Da, što se tiče pronalazaka, ja imam energetske pronalaske. Pre svega pronašla sam energetsko mesto u Srbiji, u selu Tijanje, 8 km od Guče. Otkrila sam energetsku astrologiju kao novi pojam u astrologiji i to sam 2009. kad sam se pojavila na Facebooku pod nazivom Energetska astrologija. Onda su me svi pitali, i astrolozi i udruženja astrologa, šta to zapravo znači, jer do tad taj pojam nije postojao. Ja sam opisala taj pojam, dala sam definiciju, a to je spoj svih znanja koje nosi astrologija zapadna, mada sam se ja bavila i Đjotišom, i svih onih znanja koja se tiču energetske medicine. Pošto sam oko 20 godina istraživala, bukvalno studirala energetsku medicinu, i taj spoj je u stvari energetska astrologija, jer u suštini sve je energija. I kad poznajemo energiju i kad znamo da su svi uzroci u tom energetskom, onda možemo i da dopremo do njih. Ja sam svih tih godina vežbala svoje sposobnosti i mogućnosti da dođem do tih informacija, do tog nevidljivog, da mogu da se povežem i da dobijam navođenja. Međutim, to je vrlo interesantno da ja nikad nisam dobila konkretne odgovore. Znači, pitam pitanje i da dobijem jasan i nedvosmislen odgovor. Ja sam uvijek dobijala kao zadatke nešto poput koana, odnosno neke izjave koju ja treba sama da protumačim, pa sam se često pitala, a zašto tako? I onda mi je rečeno da ja kroz to rastem. Znači, istraživanje odgovor do koga dođem je moj. Znači, nisam ga dobila. Mada stižu i kanalisane informacije i odgovori kad je to potrebno i kad to ima svoju svrhu. Uglavnom, znači, dobijam takve informacije na kojima ja moram da radim, da meditiram, da istražujem, da bi onda mogla da i da ih proverim, jel?
da bih mogla da znam da su one prilično dobre, da kažem, da će dati dobar rezultat. Inače, to je ono što me vodi kroz život. Pošto uglavnom sa svima sa kojima komuniciram, sarađujem ili se družim, i ja pratim njihov razvoj. I to mi je najvažnije, da vidim te pomake u razvoju, u načinu razmišljanja, ponašanja, delovanja. Pre nego što nastavimo sa energetskom astrologijom, osvrnuo bih se još na vodiče. Da. Da li možete da mi kažete da li svi ljudi imaju vodiče i na koji način oni mogu da uspostave komunikaciju sa višim bićima ili višim vodstvima ili jednostavno višim ja? Svi imamo vodiče, naravno, ima ih više, ali imamo to svoje više ja koje je zapravo naša roditeljska duša, da tako kažem, koja po salu Rakeliju boravi na sedmom nivou i jedan delić toga spusti u bića, odnosno i u naše telo, u nas. Ja sam to i doživela stvarno, jako mi je taj trenutak kada sam spoznala kako se to dešava, ostao usečen u sećanje, jer sam imala iskustvo blisko smrti, odnosno ono što zovemo klinička smrt. I tad sam u stvari to spoznala. Naši vodiči, odnosno to naše više ja, ta naša roditeljska duša, zna sve naše živote, znači sve iz prošlosti, sve iz budućnosti, ima kompletno sve naše namere, naše programe, želje duše i sve ostalo, i vodi računa o tome. Ja sam karakteristična po tome što imam jedan znak u svojoj natalnoj karti, a to je jod ili Božji prst, koji upravo ukazuje na potrebu saradnje sa vodičem, i zbog toga sam ih i rano spoznala, mada kažem, bilo je trenutaka kad sam se opirala i kad baš nisam prihvatala neke sugestije. Naravno, posle sam shvatila, imamo slobodnu volju, možemo tako da odaberemo, ali je mnogo lepše i komotnije kad prepustimo vodiču. Mi uradimo što je do nas, a vodič odradi taj deo, taj milje, ili pripremi situaciju da bismo mi mogli da damo maksimum. Zašto ljudi to ne prepoznaju? Pa sam Neil Donald Walsh u svojoj knjizi Razgovori sa Bogom je rekao da Bog sa svima razgovara, i naši vodiči, ali je pitanje koga čuje. Znači, i ko zapravo želi da sarađuje sa svojim vodičem. Intenzivno sam to radila tamo negde od 94. godine pa do 2000. Nastavila sam i kasnije vežbu sa svojim vodičem. Jako intenzivan kontakt, i tražila sam prvo isceljenje, pošto sam imala zdravstvenih tegoba. Zapravo to je i bio okidač da ja krenem u ovo sve što sad istražujem i čime se bavim, jer u suštini ja sam diplomirana nastavnica književnosti i srpskog jezika i zapravo u duši učiteljica. I meni je to od uvijek, ja sam znala da ću to biti, da ću to diplomirati, ali me stalno taj moj vodič vukao na ovu drugu stranu, do astrologije, do svih tih graničnih, da kažem, oblasti nauke ili paranauke, ne znam već kako to nazivaju. A imala sam spontanih dešavanja koja su me stalno vraćala, da kažem, na taj put. Kontakt sa vodičem je takav da nekad to ljudima ne prija. I ne prija, hoće oni sami na svoju ruku, hoće oni misle da mogu bolje to da organizuju, ali zapravo sinhroniciteti koje doživljavam su mi pokazatelj da to što uradi vodič, mi ni u svojoj mašti, onoj najjačoj i najbujnijoj, ne bismo mogli da smislimo način koji nam organizuje vodič. Znači, ne bismo mogli da smislimo situaciju, okolnosti i rešenja koja dobijemo putem vodiča. Naravno, kad mi odradimo ono što je do nas, damo svoj maksimum. Naveli ste da vam vodiči pomažu da donesete ispravnu odluku. Da li možete da podelite sa gledalcima neki primer kada su vam vodiči poručili jedno, a vi ste se o njih ogrešili i odlučili da uradite po svom, da tako kažem?
Jedna vrlo interesantna situacija za koju sam ja mnogo, mnogo godina mislila da je moja greška je udaja za mog bivšeg supruga. Bila sam u jednom studentskom domu i kad sam ga prvi put vidjela, bukvalno mi je vodič ovdje iznad desnog uha rekao to je to. Ja sam onako pogledala i rekao to nije to. I on je bio istrajan, on je bio jako uporan, a što se mene tiče, ja sam to stalno odbijala. E sad, da li je to dobra odluka ili nije dobra odluka, to sad ne mogu da kažem 100%, ali evo o čemu se radi. Kad smo hteli da zasnujemo porodicu i da imamo decu, ispostavilo se da sam specifična krvna grupa i da doktorka je potpisala neću imati decu. Naravno, ja sam sve odbacila, godinu dana sam se posvetila molitvama, meditacijama, razgovoru sa svojim telom i nakon godinu dana sam rodila prvu ćerku, a posle i drugu. I šta se ispostavilo zapravo? To što je meni stalno govorilo to je to, to je to, to je to, a ja odbijala i na kraju rekao hajde da vidim šta je to, o čemu se tu radi. Medicina mi je zapravo pokazala da možda ne bih imala dece da nisam poslušala svog vodiča. Ali taj brak ni malo nije bio jednostavan i ja sam zapravo prošla jednu veliku, veliku životnu školu. Tako da ne mogu da kažem da li sam trebala poslušati kao što jesam ili nisam pa bih izbjegla neke druge stvari, ali bih možda ostala bez dece. Jer kad smo uradili sve testove, a prošli smo stvarno sve moguće što su se medicinari u ono vreme setili, ispostavilo se da je on valjda jedini čovjek sa kojim ja mogu da imam decu. I to je medicina potvrdila. Prvo su rekli da neću imati decu, a onda da sa njim mogu da imam dece koliko želim, bez ikakvih problema. Jer ja sam u stvari AB negativna, on je A negativan, isti nam je RH fenotip i sve se poklopilo da je doktorka rekla ja ovo nisam nikad vidjela. Gde ste ga našli? Pa rekao evo tu, nedaleko. Da, tako da, šta da kažem, mislim vodiči su uvijek u pravu. Zaista. Vau, kakva interesantna priča. I kažite mi, ako nisam previše indiskretan, dakle, vi ste sa tim čovjekom dobili decu, ali šta se na kraju desilo? Na kraju se uspostavilo da taj brak nije bio dobar za vas, a u stvari je bio. Da možete malo to detaljnije? Da, mogu, naravno, mogu tu informaciju da podelim, jer će koristiti i drugima, s tim što sam ja napravila, da kažem, svojevrsni ugovor sa Bogom. Tako što sam poželjela decu, godinu dana sam se pripremala i rekla ja želim decu po svaku cenu. Znači, cena uopšte nije bila bitna. Ja sam tad jedino tako znala da se obratim i da kažem. Ja sam dobila prvo dete, na porođaju je ona prvo imala kliničku smrt, pa onda ja. I svih tih 28 godina koliko smo proveli u braku, ja sam u stvari prolazila kroz ta iskustva, iskušenja. Da li ću odustati i pokleknuti? Ja sam rekla po svaku cenu i sve sam izdržala. Dok one nisu porasle, dok nisu oškolovale se i sve završile tu neku priču podizanja dece, ja sam u tom trenutku se opet obratila i rekla hvala lepo. Zaista, ja sam odradila svoje, nisam se bunila, presrećna sam što sam majka, što imam dobru decu, ali ja sad završavam naš ugovor. Ja sam sve uradila, dala sam sve od sebe, hvala i to je kraj. Ja sam onda izašla iz te priče u drugu priču koju živim danas. A zapravo šta sam shvatila? Shvatila sam da nisam morala tako drastično da prođem. Ja sam u stvari iskombinovala to. Da sam pitala svog vodiča, to ne bi sigurno bilo tako. Uglavnom, srećna sam što sam sve to prošla, što nisam se nikad žalila na to, a bilo je vrlo, vrlo teških situacija kad je bilo u pitanju život ili smrt. I ne nosim ja za džabe ovu moju sedu glavu od 29. godine kad sam preko noći osedela. Upravo zbog svih tih drastičnih spoznaja, krenuli smo priču o strahu, ja sam tad prošla takav nivo straha koji je promenio moje biće, kosu.
boju kose, zapravo sam shvatila da čovjek sve može. Nema granica ljudskoj moći, samo što ne veruje u to. Moja prednost, da kažem, ili moj princip je bio da sam verovala u to i potpuno sam bila saglasna sa tim. Ja sam napustila katedru koja mi je bila predviđena na Filozofskom fakultetu za svetsku književnost i profesora koji je rekao da će mi izgraditi svetsku karijeru kao što je imao on. Ja sam to sve odbacila zarad ovog što sam mislila i što su lekari rekli da neće moći. I zapravo sam dokaz da se sve može. Samo nisam morala tako drastično, mogla sam reći ovako, i to sad svakom savjetujem, da kaže da će biti svakog dana bolja verzija sebe i da će raditi na sebi, na svom duhovnom razvoju i na tome da za dobrobit čovečanstva, prirode, drugih ljudi. Znači, mogla sam tako reći i ne bih onda imala ovo što sam, ali ne bih imala ni iskustvo, evo ne bih sad mogla da pričam o tome, da nije bilo tako kako sam, a to je bilo protivno vodiču. Znači, njegova priča je bila drugačija, ali eto, ja sam znala tako pa sam iskoristila tu mogućnost. Ne bih da ni podaštavam vašu priču, ali znate kako, neki gledaoci bi rekli da vi ovo sve umišljate i da vi imate nekakve veze sa tamnim silama. Kako vi gledate na to? Da li vi mislite da ste možda pod uticajem nekih tamnih sila? Nikad to nisam mislila, nikad, jer pre svega rođena sam u jednoj porodici koja o tome nije ni razmišljala, ni pričala. Znači, ja nisam ni u detinjstvu imala ni slične iskustva, niti porasla sam vrlo usamljeno u jednom selu gde sam bila jedino dete i sa starim ljudima koji su uglavnom pričali o poljoprivrednim stvarima i nekim običnim stvarima. Znači, nije se spominjala ni tamna sila, ni zlo, ni takve stvari. Posle kako sam spoznavala te, da kažem, i energije i duhovni svet, jednostavno, ja sam odredila svoj pravac ka suncu, svetlosti i Bogu. Uostalom, moje porodično prezime je Bogojević. I što se toga tiče, znači, ja sam uvijek bila na tom putu. Kad ja nisam znala šta mogu da uradim, ja sam prepustila. Ja sam rekla, evo, ja sam uradila koliko sam ja znala i sad prepuštam. I uvek sam dobila najbolje prilike, najbolje ljude, najbolja rešenja, da tako kažem. Dolazila su mi rešenja koja sam ja uvek proveravala. Ili savjetovanja ili te priče koje sam spoznavala, da kažem, putem uvida ili spoznaje, sam uvek proveravala. Ako one meni ili nekom drugom daju pozitivan efekat i osoba napreduje kroz to, znači vidi se značaj napredaka, ja to uvek pratim, to znači da dolazi sa te božanske strane i da je to dobro. I tako sam oduvek radila, da kažem, i kao dete, još kad sam savjetovala ljude, to je bilo jako smiješno, mene su inače zvali star mala, zato što sam se u sve petljala, mislim, ja sam kao sve znala i objašnjavala, ali prvenstveno je bilo to, znači Bog, svetlost i taj put. Jasna, kažete nam, rekli ste da se bavite i regresijom i manipulacijom vremenskih linija po metodi Salara Kellya. Recite nam prvo, ko je Salara Kelly uopšte, po čemu je poznat i kada i kako ste ga upoznali i kako uopšte ta metoda izgleda? Ovako, postoji, da kažem, dodirne tačke postoje i postoji nešto što se prepliče između regresije u prošle živote i metode isceljenja vremenskih linija Salara Kellya. Hoćemo prvo onda o regresiji, da kažem, svoje iskustva, pa onda možemo o Salovoj tehnici. Regresiju sam počela tako što sam imala dva izrazito velika problema, a to je bilo strah od vode i strah od visine. I te neke 96. ili 7. ja sam našla najboljeg učitelja, odnosno najboljeg trenera, da odem kod njega i da to rešim.
I kad sam ja to rešila za sebe, ja sam onda shvatila da je to izuzetno moćna tehnika i vrlo zanimljiva, jer velika spiritualna iskustva sam stekla kroz te 3 godine treninga za voditelja. I kad sam rešila svoje probleme, shvatila sam da to može pomoći i drugima. Naravno, to je vrlo interesantna tehnika koja čovjeka vrati u neku traumu i u toj traumi on spoznaje u stvari neke vrednosti, životne vrednosti, spoznaje zašto je do toga došlo, koji je splet okolnosti doveo, koja uverenja ili koji programi iz detinjstva ili neka naučena uverenja. Pošto je to regresoterapija, ona ima i taj terapeutski deo, znači ne samo spoznaje ko smo bili i šta smo radili, nego i taj deo da u stvari rešimo svoj problem, rešimo tu blokadu koju imamo na energetski način i u vidu terapije koja podrazumeva i opraštanje i zahvalnost i čišćenje i sve to. Više od 2 decenije se bavim tim i istraživanjima. Zapravo ja sam pretežno istraživač. Pa je došao Salora Kelly. Vrlo interesantna priča. Ja sam dobila knjigu Salora Kellya možda pre 5-6 godina od jedne moje prijateljice i pročitala sam tu knjigu, vratila ju i rekla nemoj više da mi daješ, nije to moja literatura. Jel Salora Kelly piše i priča i o nekim vanzemaljskim civilizacijama i o nekim stvarima koje ja tad nisam dotakla. Međutim, šta se desilo? Upoznajem bračni par Vladana i Danku Gobeljić koji organizuju upravo Salova predavanja i oni mi šalju poziv da dođem na njegovo predavanje. A kako sam u stvari odlučila, odnosno kako mi je vođstvo pokazalo da je to moj put, desilo se da istog dana ta moja prijateljica koja mi je dala knjigu, koja živi u Beogradu, Danka, prešla u drugu dimenziju i ja u momentu kad upoznajem ovaj bračni par dobijam poruku da ona više nije tu. I sad krećem u razgovor sa tom ženom, a i ona se zove Danka. I sad to je meni u stvari bila neka poveznica, nekakav put ili putokaz, da treba da obratim pažnju na to. A onda se desilo da je u udruženju Povratak izvoru, čiji sam ja član, došlo do ideje da taj prvi početni kurs kod Sala, oni sakupe novac i pošalju me u Beograd na obuku i da oni stoje iza toga. A ja onda da njima svima uradim tehniku. Ja sam to prihvatila da bi u stvari odlučila, kad sam došla tamo i vidjela o čemu se radi, odlučila da idem dalje. Pa sam završila i drugi i treći nivo, odnosno master nivo, prošle godine, a ove godine u martu sam završila i učiteljski nivo. Ja sam sad učitelj isceljenja vremenskih linija. U tom smislu hoću da povežem sad i regresiju i isceljenje vremenskih linija. U regresiji mi se vraćamo u traumu i sagledavamo sa svih strana, sagledavamo neke druge mogućnosti, znači radimo ta čišćenja, opraštanje i zahvalnost. A ovdje isto to zapravo radimo, ali ne ulazimo u traumu. Mi ostajemo negdje zamrznuti ispred te traume i kao negdje na nekim monitorima gledamo film koji se odvija ispred nas. Vrlo često osobe ne mogu da vide, znači te slike koje vidim ja kao vodič njihov uz pomoć svog vodiča i onda ja njima objasnim o čemu se radi. To se uglavnom uvek preslika na njihov život. Znači oni shvate poentu i poruku koja je kroz te slike došla, ali oni se ne vraćaju u traumu. Znači tu nema plakanja, nema tog uživljavanja, nema ponovo traume. Iako je ta trauma koja se u regresiji dešava zapravo lekovita i potrebna. Nekim ljudima je potrebna, a nekima je zgodnije, da kažem, ili komotnije da prođu isceljenje vremenskih linija, u smislu znači da ne ulaze u tu priču. Pogotovo ako su neke jako velike traume, teške priče, onda ja uvek preporučim isceljenje vremenskih linija.
Sal Raquel je američki autor koji je prisutan po nekim mojim saznanjima od 2014. ovdje na ovim prostorima. I do prošle godine jedino on radio tu tehniku, naravno učeći druge kako da sprovode tehniku. Prvi seminar učiteljski održao je u Rusiji i odmah je došao u Srbiju i naravno meni je Danka zajedno sa Vladanom ponovo poslala poziv. I šta se desilo? U stvari, oni su odlučili da taj video snimak koji je napravljen posle moje obuke za master nivo stave na svoju stranicu, odnosno na svoj sajt i da na taj način promovišu taj učiteljski stepen. I tom prilikom su mi rekli da sam najjači kandidat, da tako kažem, jer godinu dana imam te prakse i radim sa tim, a više od 2 decenije vodim regresije. I tako sam se odlučila. Znači, bukvalno sam vođena i kad smo radili tu meditaciju, da vidimo da li smo, kad je Sal zajedno sa nama učiteljima radio meditaciju, da vidimo da li je to naš put, da li je zaista to nešto što čime ja treba dalje da se bavim. Ispostavilo se u viziji koju sam imala i odgovore koje sam dobila od višeg ja da je upravo taj put, da je moja duša planirala i da su ovo sve bili neki putokazi. A ogromno iskustvo kroz regresije da me u stvari dovelo do toga da ja vrlo lako prihvatim tehniku, da je u potpunosti razumem, da mogu na vrlo lak način da vodim ljude do toga. Jer ono što Sal kaže, u ovoj tehnici 90% otpada na terapeuta, a 10% je tehnika. Znači, dovoljno je da čovjek dođe, da ima odluku ili čvrstu želju da radi sa tim što hoće, što mu smeta i da se to uradi. Znači, bukvalno otvorim božanski kanal i dovedem tu božansku energiju. Kažete nam šta su to zapravo vremenske linije, odnosno duševni ugovori? Vremenske linije, pa ovako, postoji knjiga pre svega Isceljenje vremenskih linija, to je Salova knjiga, može svako da pročita i da vidi o čemu se tu radi. A vremenske linije su zapravo bezgranične, bezbrojne mogućnosti koje mi imamo da svoj život vodimo ovako ili onako. E sad, možda će najbolje biti da ispričam jedan primjer kako to izgleda, jer mi imamo dominantnu liniju, evo u dominantnoj liniji je sad za danas zakazan razgovor naš i sve to što mi radimo, a u nekoj paralelnoj liniji ja sam sad negde na nekom drugom mestu i radim nešto drugo. Desilo mi se nedavno da sam upala u tu jednu spontano u jednu paralelnu liniju. Desilo se na ulici na prelasku na semaforu. Videla sam preko puta bračni par, odnosno prvo sam čula plač bebe, male bebe, i obratila sam pažnju da li bebi treba ljubavi i pažnje, što sam ja odmah aktivirala, i videla sam bračni par pored kolica. U trenutku sam se okrenula iza, nešto me povuklo da se okrenem, i kad sam vratila pogled nazad na semafor, vidim zeleno i ja krećem da prelazim i na sred ulice u šoku. Jer prema meni idu 3 ljudi na biciklu. Znači, 2 čoveka sa strane i žena između. Znači, 3 biciklista, ni bebe, ni onih ljudi, bračnog para nema. Znači, sve sam pregledala okolo, nisu mogli za to vreme, za tih par sekundi, ali da negde odu. Znači, ja sam zapravo upala u neku vremensku liniju gde je ta beba plakala, ja sam u stvari pomislila da je bebi trebalo pažnje i ljubavi, na neki način smo se povezale, ali sam se onda vratila u svoju vremensku liniju gde su na tom mestu 3 čoveka na biciklu, odnosno 2 čoveka i 1 žena, koja je tačno išla prema meni. I naravno, kad sam prešla preko, ja sam stala i razmišljala o tome i onda sam u stvari shvatila gde sam se našla. A puno puta ranije mi se to dešavalo, ali nisam znala o čemu se radi. Znači, možemo i spontano, a možemo i namjerno, i mi svaki put kad radimo isceljenje vremenskih linija, mi uđemo u jednu mašinu koja se zove
nešto poput svemirskog broda, nekakve letelice, mašina za putovanje kroz vreme, i mi onda idemo u tu liniju gde se nešto desilo u prošlost. Isto tako možemo da idemo i u budućnost, znači u neku buduću vremensku liniju gde je naše više ja ostvarilo sve ono što mi želimo, i u tom trenutku mi to preslikavamo na sadašnje ja i tako izlazimo iz te tehnike i nosimo taj program našeg ostvarenog budućeg ja. Postoji još jedan način, a to je da odemo u vremensku liniju prošlu, gde smo imali nekakav uspeh ili neko dostignuće, da se povežemo sa tim emocijama, sa tim doživljajem, i da nam na taj način, isto preslikavanjem, u stvari dovedemo te pozitivne emocije i pozitivan osjećaj za ono što želimo da ostvarimo. Velike su mogućnosti, mnogo više nego u regresiji, zato što može na mnogo nivoa da se čisti, znači ne samo prošli životi na planeti Zemlji, nego i svi vezano za druge civilizacije, možemo da uspostavimo kontakte i možemo da spoznamo i da saznamo neke stvari koje, naravno uvek samo one koje su u cilju našeg najboljeg i mogućeg razvoja. Dakle, ako sam dobro razumeo, u pitanju je brisanje izvesnih iskustava koje su se desile u paralelnim dimenzijama, odnosno u vremenskim linijama koje su takođe bile naše, odnosno nekih naših života koje smo paralelno sa ovim vodili, je li tako? Da. Ja gledam da uradim maksimum, recimo, kad čovjek ima problem. Obično, kad neko ima problem, pa to potisne, ne rešava, ono što kažemo trpa pod tepih. E, u jednom momentu se to toliko napravi jedna gomila da sad više ne zna odakle da krene, i onda se obično u tim trenucima javlja nekom terapeutu. Ovde postoji mogućnost tri traume da odradimo i da očistimo za trajno. Ponekad, ako osoba nije potpuno opuštena i otvorena, možda treba ponoviti, ali ja gledam da to uvek bude što efikasnije i što, sa što manje rada, da se uradi maksimum. I sad, kad radimo recimo određene traume, ja uglavnom tražim da osoba na ekranima, na tim mentalnim ekranima, pogleda o čemu se tu radi, da vidi slike, jer ljudi kad im nešto kažemo, kogod se bavi radom sa ljudima, znači kad kažemo, damo informaciju, to nekako prođe, da kažem, kroz taj nivo uma, odnosno glave, od uha do uha, pa izađe, negde se provuče. A kad čovjek spozna, vidi, oseti i sam se ispuni tom energijom spoznaje, svaka njegova ćelija se ispuni tim saznanjem. I onda ja znam 100% da je to urađeno. Znači, kad dam informaciju, kad objasnim, kad prenesem, nekad je i samo to dovoljno, ali ja volim da ljudi sami vide koliko god mogu. Znači, ako neko ne može, nema problema, ja mu pomognem, ali pogledaju kako je to nastalo, zbog čega je to došlo. Mogu pogledati od prve scene, znači od uzroka, pa nekoliko ekrana da se otvori, da vidi koji su ljudi uključeni, zašto je to tako bilo. Znači, sve možemo da uradimo pomoću ove tehnike. Koliko će to biti, to sad već zavisi od, da kažem, koliko dugo problem traje, koji su uzroci, koliko ljudi, ali nebitno, mi možemo u tim vremenskim linijama da čistimo, na primjer, sve traume ratova koji su se vodili i na ovim područjima i po svetu. Znači, možemo da čistimo naše porodične linije. Ja sam to izuzetno snažno doživjela kad smo sa Salom radili čišćenje mojih porodičnih linija, jer sam radila tugu. Znači, to je bila moja dominantna emocija koju sam ja nasledila i od mojih baba, ali onda sam shvatila u stvari i sa očeve i sa majčine strane svi nema nekog mog pretka koji nije doživeo izrazito jaku tugu. I do 10. kolena smo radili čišćenja. Tako da tuge više nema. Tuga je prerasla u stvari
dobila je drugu namenu, ljubav. Ljubav je očistila sve to. I u stvari sam shvatila moć ljubavi kroz čišćenje vremenskih linija. Dakle, ako mogu da primetim sa ovom tehnikom, čovek je zaista kreator sopstvene sudbine i može da počisti šta god želi i da ide u onom pravcu u životu u kom zapravo želi, naravno u skladu sa svojim potencijalom koji mu je dat. Jel sam ja to dobro shvatio? Da, taj potencijal je uvek važan, međutim možemo mi i preći taj svoj potencijal uz pomoć nekoga ko recimo ima neke mogućnosti i saznanja i određene tehnike koje može da prenese. Nije poenta samo da se to očisti, poenta je da osoba nauči, odnosno prvo da se uveri na svom ličnom primjeru da to radi, odnosno da to funkcioniše, a i onda da nauči i da se osposobi i osamostali da radi na sebi. To je u stvari poenta svega onog što ja radim. Ne da se ljudi vezuju ili da za određene tehnike, učitelje ili nešto tog tipa, nego da nauče sami. I kad god je prilika da rade na sebi, znači uvek možemo iskoristiti sve ono što znamo. Pa neka je to recimo zračenje rukama, da kad nas negde zaboli da stavimo ruku i držimo dovoljno dugo dok bol ne prestane. Do raznih drugih tehnika pa i isceljenja vremenskih linija. I ja upravo i planiram i pripremam obuku u tom smislu da ljudima dam mogućnost da sami sebi pomognu. Sada bih se vratio na energetsku astrologiju, jednu granu astrologije koju ste uveli 2009. godine na području Srbije. Možete li nam više reći kakva je to energetska astrologija, čime se ona bavi, odnosno na što je ona fokusirana? Pre svega fokusirana je na to da je sve energija i da u tom svetu energija valja znati, odnosno raspoznavati, uzroke. Najvažnije je naći uzrok. Mi kad nađemo uzrok, mi smo već 50% rešili šta god da je u pitanju. A energetska astrologija je splet zapravo svih znanja vezanih za čoveka, za njegovo telo, dušu, um, kompletno se bavi čovekom. Znači, u onom smislu da obuhvata sve, od energije, od tih energetskih tela koje imamo do ovog fizičkog tela. Uglavnom, bavimo se recimo osnovnim stvarima, kodom koji dobijemo rođenjem. Pa kad saberemo kod dana rođenja, dobijemo određenu informaciju. Dobijemo ime i prezime. Imamo određenu informaciju, znači imena zapravo nama govore o tome da ko smo i kakvu energiju nosimo. A uglavnom oni koji nam daju imena su nadahnuti i vođeni da nam daju određeno ime. Ponekad se to ne slaže. Ali uglavnom energetska astrologija se bavi kodovima, raščitavanjem energetskih kodova. Jasno, kažite nam, s obzirom da ste sad baš spomenuli imena, koliko nas imena koje dajemo našoj deci, odnosno naša vlastita imena, zaista obeležavaju i kako ona uopšte utiču na našu dušu? Obeležavaju nas tako što je to nešto najčešće što se u našem životu ponovi, naše ime. I to je toliko jaka energija koja obeleži, da kažem, ovu dušu ili ovo telo, ovu inkarnaciju imenom. A nekad nam imena pomažu, a nekad bilo je i onih osoba kojima sam savjetovala da promene ime, kao što sam i ja. Moje kršteno ime je Jasminka. Zvali su me dok sam studirala u Banja Luci i ovdje kad sam došla u Vojvodinu, u Novi Sad, zvali su me Jasmina, baš sa tim naglaskom. I sve je to trajalo do jednog trenutka dok moj prijatelj, koji se inače bavi tako nekim raščitavanjem kodova, inače je majstor za raščitavanje kodova u majanskom kalendaru, rekao Jasminka i Jasmina. Dakle, kaže, ti ćeš jednom samo eksplodirati. Samo je pitanje kad? Meni je to bio šok kad je on rekao šta sad to znači. Pa kaže, ime ti je vrlo eksplozivno i nadimak ti je vrlo eksplozivan, pa gledaj da to nekako ublažiš i da izađeš iz te energije.
Ja sam onda, zapravo su me svi zvali Jasna i ove, moje ime koje ja osjećam i koje nosim od detinjstva, kaže moje kršteno ime tako, ali su me svi zvali Jasna i moja majka kad je rekla Jasminka, ja znam da sam nešto grdno zgrešila ili da se nešto desilo strašno, jer je to ime nosilo tu neku energiju. I kad sam promenila ime u Jasna, ja sam u stvari otklonila to i zapravo mi je to olakšalo da izađem iz svih onih teških situacija u kojima sam bila, izazova i problema, da kažem, koje nisam umela da rešim. I samom promenom imena, zapravo ja nisam mnogo promenila, ja sam ostala u toj ključnoj energiji, ali sam izmenila to, da tu eksploziv zapravo, tu mogućnost da mi se desi nešto, da se poremeti ta moja energija. Tako sam mnogima savjetovala kad primetim da se to ne slaže i da, da nose neku tešku energiju, na primjer Tatjane ili Tamare. Tatjana počinje sa tat, Tamara počinje sa tama, pa onda ide ra. Znači, moraju proći jedan deo života sa iskušenjima, pa tek onda da dođu u svetlost. Tako možemo sa svakim imenom i sa prezimenom napraviti neku kombinaciju i spoznati u stvari kakve nas to energije vode. Žene imaju taj izazov da promene prezime kad nađu svog partnera, supruga, kad se venčavaju. I promenom prezimena one zapravo po energetskoj astrologiji dobiju samim tim i recimo 50% sudbinu te porodice, odnosno sudbinu svog supruga, dele sa njim. Muškarci ne menjaju svoje prezime i ostaju, ukoliko naravno ne žele, ostaju uvek u toj energiji. I ja sam to istraživala, pratila kako to funkcioniše i kad se promeni prezime, najčešće žene kad izađu iz braka ostave radi praktičnosti to neko prezime koje i nije donelo neku dobru energiju. U stvari one izađu iz toga, izađu iz braka, izađu iz prostora, ali ne izađu iz energije. I ostanu u toj energiji noseći prezime. Znači, logično je posle toga da se promeni i prezime. Odnosno, da se ta energija na neki način, ta energija da se ta energija da se poništi, da tako kažem. Jer da je bilo dobro u braku, ne bi ni došlo do razvoda. Eto, toliko što se tiče imena, odnosno tih kodova koji nas obeležavaju. Još nas obeležava jedan kod, a to je mesto rođenja. Znači, imamo datum rođenja, imamo ime i prezime i mesto rođenja. To su ti osnovni kodovi kojima mi baratamo na samom početku. Znači, naše ime ima suštinsku energiju, jer je to reč koja se najviše puta u životu ponovi i jako mnogo nam znači. Sada kada već pričamo o duši, kako vi uopšte definišete dušu i šta je po vama njena funkcija? Dugo sam se bavila time, to je mene jako interesovalo, ali nisam došla do jasne definicije duše. Ono što ja smatram dušom ću objasniti na osnovu situacije koja mi se desila. Posle prvog porođaja sam imala kliničku smrt. Pamtim sve šta se desilo i ja sam u stvari bila sveobuhvatna svest, živa svest koja je izgledala kao pamučasti vibrirajući oblak. Iz toga je u jednom trenutku krenulo izdvajanje, zapravo došao je neki impuls i onda je krenulo rastezanje do beskonačnosti, znači do kraja kosmosa, pa onda sabijanje u tačku, pa sve tako, dok se jedan mali delić iz svega toga izdvojio i kroz moju krunsku čakru sručio u telo koje je bilo skroz tamo skrajnuto negde, misleći da se neću probuditi. Ja u stvari smatram da je sve oko nas i to u što smo mi uronjeni svojim fizičkim telom zapravo ta sveukupna vibrirajuća svest. A iz tog dela svesti se izdvaja jedan delić
mali delić koji ulazi u naše fizičko telo, oživljava ga i ispunjava. To je to što mi zovemo duša. E sad, da li sam ja bila u toj, da kažem, roditeljskoj duši, u tom nivou ili, pošto ja nisam religiozna osoba, odnosno nisam osoba koja je u toj priči bila, pa nisam ni mogla da odem na tako neko mesto ili kako god, jednostavno sam samo potpuno se prepustila, uronila u to belilo i iz toga sam izronila. Moje iskustvo je bilo predivno, znači bez misli, osjećanja, bez bilo čega, znači predivna frekvencija, jedino mi je to istezanje i to sabijanje u tačku ostavilo neki neprijatan osjećaj, ali je u suštini duša, duh je to, ta vibrirajuća svest, a duša je taj delić koji se izdvaja i ulazi u fizičko telo. Iako ste rekli da niste baš pretrano religiozni, interesantno mi je da vas pitam, da li podržavate onu hrišćansku izreku ko njega kamenom, ti njega hlebom, kada već pričamo o duši? Meni je ta izreka vrlo interesantna, a mogu da je objasnim na jedan način, pošto ja baš volim eto i priče i te mudre izreke, bavim se time. Kod mene kamenom, ja uđem u mir. Zapravo taj hleb je unutrašnji mir. Sve probleme koje sam imala i sva ta loša iskustva su bila sve dok nisam ušla u svoj mir. A kako sam ušla u mir? Ja to nisam znala i pitala sam mnoge učitelje i tragala sam za tim. Jednom u jednom kritičnom trenutku se desilo da sam se izdvojila u sobu i onako ušla u meditaciju i pitala šta treba da radim da bih riješila tu napetu situaciju. I čujem odgovor ništa. I sad ja sam naučena da delujem, znači naučena da sve rešavam, da ne ostavljam ništa. Nisam bila zadovoljna sa tim odgovorom, pa sam ponovila pitanje. Kaže ništa, jer sve je urađeno već da bi se ovo desilo. Prema tome ne treba ništa. Znači, situacija je bila toliko kritična da se meni radilo o životu, a ja ne treba ništa da radim. I dobro, ja sam rekla, pošto sam ranije radila, pa nisam ništa bitno promenila, hajde sad da uđem u taj mir, da pustim, pa šta bude. I tog momenta kako sam potpuno sve prepustila, tog momenta se situacija rešila. I ja sam u stvari dobila model kako svaku situaciju čovjek kad uđe u mir može da reši. I u buduće sam to primenjivala. Znači, kad mene neko povredi ili bilo šta loše misli, ja samo uđem u mir. Taj mir pređe na njega. I iz tog mira zapravo dođe rešenje. Putem više svesti, putem zajedničkog rada vodiča, ta osoba osjeti mir, taj mir preplavi bilo koga ko bi želeo recimo da mi dovede život u pitanje ili na neki način da me povredi. Kada pričamo o miru, a svedoci smo aktualnih svetskih dešavanja, promene svetskog poretka, uticaja tehnologije na našu svest, na naš moral, ratovi, virusi i tako dalje. Kako biste vi povezali taj mir sa aktualnom situacijom? Da li to znači da treba da budemo pasivni, posmatrači i prepustimo da Bog reši ovu situaciju ili postoji ipak nešto što bismo mogli da uradimo? Ova situacija je meni poznata zato što sam pre možda više od 20 godina dobijala kroz regresije, kroz snove, kroz automatsko pisanje koje imam, znači informacije da će do tako nečeg doći. Meni je to tad izgledalo jako daleko, naravno to je bio neki kraj 90-ih, početak novog veka. A kad god sam to pričala, onako delovalo mi je baš da je to nemoguće. Dobijala sam poruke o nekom atomskom ratu, o nekim stradanjima planete. Kroz snove sam čak dobijala informaciju da se gornja površina zemlje rastopila, izgleda kao živo blato koje prekriva sve. I tako, mislim, razne su bile informacije, ali ono što je bitno kad govorimo o tom miru, mi uradimo što je do nas.
U najtežim situacijama ljudi imaju taj jedan kod u sebi, odnosno ovaj program, a to je da zaštite život, odnosno borba za preživljavanje, želja za preživljavanjem. Tako da ja smatram svaku tešku situaciju na planeti zapravo prilikom za buđenje, za zbližavanje ljudi, za povezivanje i za prevazilaženje tih situacija. Vrlo često sam vodila ljude kroz razne hipotetičke situacije, a te hipotetičke situacije su bile osmišljene tako da smo svi ugroženi na neki način i kako ćemo se dogovoriti i kako ćemo iz toga izaći. Ljudi uvek nađu rešenja. Znači, do nas je sad da radimo i na sebi i zajedno da se okupljamo, umrežavamo i širimo matricu ljubavi koja je 2017. spuštena. O tome sam obaveštena i dobila sam zadatak da pomognem ljudima da ta matrica zaživi na planeti. I druga stvar, ja računam uvek da Bog, tvorac, izvor, kako god to nazvali, vodi računa o svojoj kreaciji. I to meni daje potpuni mir. Znači, nisam ni bila u nemiru vezano za sve ovo i drugim ljudima upravo to savjetujem, da pričanjem o ratu, fokusiranjem, objašnjavanjem, prepričavanjem, mislim, samo dodajemo tu neku energiju i trošimo svoju, a mnogo su važnija dela mira. Odnosno, i ta naša unutrašnja smirenost će pre rešiti situaciju nego bilo kakvi stresovi, uzbuđenja i sve što to pratimo, slušamo, pa na kraju ne znamo ni šta je istina, ni šta se dešava, zaista. Najbolje je zapravo raditi na sebi i ući u taj mir i prihvatiti matricu ljubavi, jer 2000 godina je čovek u patnji i ta patnja nas nije pomerila evolutivno. Čovek se samo srodio sa tom patnjom i prihvatio je, a zapravo smo sad dobili drugu mogućnost, sasvim suprotnu. Znači, pošto ne evoluiramo kroz patnju, kroz te izazove, kroz muke, stradanja i sve ostalo što znamo da se dešava već 2000 godina, treba da promenimo način. A način smo upravo dobili poruke kroz regresije. Ranije su bile apokalipse i sve moguće najcrnje, a sad je odjednom došlo svetlo, ljubav, saradnja, razumevanje, okupljanje, druženje. Znači, to bi u stvari bila poenta rada na sebi u ovakvim okolnostima. Zajedništvo i jedinstvo. Nemojte tako da se svađamo i ratujemo, dajte da se volimo, je li tako? Tako je, tako. Jasna, da li je ovo izvesna poruka i praktičan savjet za naše gledalce ili imate još nešto da dodate? Svakako i to, ali bih dodala jednu vežbu koju svako može da uradi, a vežba se odnosi na to da ispišu 99 najlepših reči, najlepših ljudskih osobina i da to definišu na najlepši mogući način po svom iskustvu i da onda te reči koriste u komunikaciji sa drugima, u mailovima, SMS porukama, u razgovorima, jer te reči koje budemo ponavljali vezano za ljubav, za rado, za svetlo, za lepotu, znači 99 bit će sasvim dovoljno. Ubacimo u svaku rečenicu, u svakodnevni govor, u obraćanje sebi, u obraćanje drugima i vremenom će ta energija da naraste i upravo to što smo utisli u te reči će početi da nam se vraća i mi ćemo živjeti takav život. Znači, to je provereno kroz razne radionice, kroz mnogo, mnogo ljudi koji to praktikuju i sama to praktikujem. Tako da svaka moja poruka počinje dragi, imenom, punim imenom i isto tako srdačno završava. Kažite mi, Jasna, ukoliko neko od gledalaca želi da vas kontaktira za neki savjet ili poruku, na koji način to mogu da učine? Pa najlakše je putem Facebooka, odnosno tih društvenih mreža. Ja na Facebooku imam profil i stranicu pod imenom Jasna Bogojević Janjić. Tamo postoji broj telefona i sve potrebno, naći će i mail, mogu da me kontaktiraju i ja ću svima odgovoriti. U svakom slučaju, drago mi je svaki put kad mogu da se povežem, da čujem neku priču gde mogu da dam neki savjet. U tom smislu je i moj rad zapravo, cilj mog rada je upravo to.
Jasna, hvala vam puno što ste bili naš gost u Balkan Info produkciji. Nadam se da vam je bilo lepo. Hvala vam na svim informacijama koje ste podelili sa mnom i sa našim gledalcima kroz ovaj intervju. I želim vam još puno mira, puno ljubavi, uspeha, radosti, naučnih radova, uspešnih istraživanja, uspešnih seminara i naravno marljivih učenika. Hvala još jednom. Hvala vama.